Dobar drug ti vredi više. Pero Zubac. Dobar drug ti vredi više. I od sunca i od kiše. I od šume i od hleba. Dobar drug ti uvek treba. Kad naiđu brige mnoge. Nema leka osim sloge. I u dobru i u bedi. Drugarstvo ti zlata vredi. Ako imaš dobrog druga, nevolje će brzo proći. Kad naiđe bolest, tuga, bez poziva drug će doći. Drug će uvek naći reči tvoje tuge da zaleči.